analizu. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro i vašim gledalcima. Pored ove najavljene teme, ja bih krenula sa najaktuelnijem vešću. Nestale youtuberke Anđela su rekle, kako vama ovo zvuči? Delo je zastrašujuće, da vam kažem. Sama činjenica da su... U tom dokumentarnom filmu sada su nestale. Tako je, moramo da kažemo i to da je, to sam hteo malo, ono, vrlo je opasno to što vi od tih 1.200.000 ljudi imate i zalog. Često smo ovdje komentarisali da li je trebalo dođe do toga da Željko bude prvi koji će se oglasiti ovim povodom, kao da se nije znalo šta je na tim kanalima, o čemu se govori i na koji način se sve komentariše, i to je borba protiv internet nasilja nad maloletnicama. Tako je krenuo. On svojim glupostima privlači ljude kojima je to smešno ili nesmešno, a u drugom sloju postoji ta granica između stvarnosti i između onoga što on zaista radi. Sa druge strane, ono što je opasno, mi znamo za ove dve devojke. Koliko ima, dakle, stvaraju se u sebe, a često i oni su sami kasnije izvršioci tog nasilja na koje ih podstiče jedan od ovih. To je što pre uzbuniti javnost, jer uvek ima neko ko je video nekoga i taj neko treba da bude ohrabren. Pratit ćemo, naravno, u toku dana. Poslednje vreme i odlična stvar jeste ta što je sistem počeo da procesuira sve sumnje na izvršenje firmi, gde je prijavio njihov prihod oko možda 1.000 evra godišnje, tako da mi mora se izvršiti finansijska forenzika njegovih finansijskih prihoda, njegovih rashoda, da vidimo. Ja ću vas Mnogo vam hvala. Pratit ćemo u toku dana šta se bude dešavalo u vezi sa ovim slučajem. Dobro jutro i dobrodošli. Evo sad pričamo o tome kako se svako snalazi u svom prirodnom interesovanju. Rođena braća, ko se na koga ugledao, ko je prvi poželeo da pilotira kad poraste. Pa to je ovako jedna vrlo interesantna. training@airping.com. Znači, tu mogu dobiti sve ostale informacije koje ih interesuju. A što se tiče same cene, kao što je sve podeljeno u te tri faze, tako je i cena. Gde dobijate istu dozvolu, u Srbiji ćete platiti ovoj akademiji možda 30% te cene koje biste platili u inostranstvu. A, preskočili? Imate sajt, znači imaju sajt www.airping.com, tamo je brojeve telefona, tako da slobodno mogu da se informišu, mogu da nađu kontakt. Još jednom slobodno recite mail. Mail je flight.training. Pa, odakle početi? Pa jednostavno da se pohvali sa svim tim pogledima, sa 13.000 metara i da čovjek obiđe tolike destinacije, da upozna tolike kulture, toliki broj ljudi. Ali nije vam lako. Poznajem. Svađa oko resursa, da li će se negde više zategnuti, da li možda se održe bankarski sistemi. Bez radnih mesta, recimo još pre mjesec dana svako 600 visokoenergetski zavisno preduzeće u Nemačkoj ostalo je zatvoreno. Ostajemo bez radnih mesta, ostajemo bez konkurenta. Susjedi dozvole ili se nekome priključiti, treba završiti Bistricu, namjerno pričamo o tome, EPS-u treba se pomagati, dobit ćemo 350 MW u termalnom kapacitetu, ali moramo da vidimo šta ćemo sa vršnim potrošnjama. Jedan od izbora je sigurno i gaz. I sad se mi u stvari gaz. Znači, nafta više se ne pojavlja toliko kao geostrateška, bez obzira na svađu u OPEC-u plus. Gde sad prvi put vidimo da Saudijska Arabija... Sad se priča o pobedi i propasti, pa se onda priča da li... To je najbolji primjer kad političke elite neodgovorno razmišljaju. Mi vodimo odgovornu nacionalnu politiku. Sa ostatkom Evrope, šta da dele, nestašicu radnih mesta, pad standarda. Nisam ja siguran. Dok evropska birokratija, ona gura, to sad dajte ta rešenja, svi ćemo zajedno. Dobila? Jedino nema izuzetaka za Srbiju koja nije članica Evropske unije. Zašto onaj podgrani Plenković, ovaj koji se greje na hrvatskom nacionalizmu, on smatra socijalnu priču. Evo i s tim ću da završim. Pogledajte šta se desilo sa Severnim tokom 2. Ne, ovaj opis. To je subvencija, a mi imamo velike subvencije države na cenu gasa, da bi narod mogo sa tom platom, najčešćom platom ili sa najnižom platom, da mogo da plati energiju. Biti velikog pritiska kapitala, da će biti velikog pritiska naroda zbog nezaposlenosti kapitala ili ogromne gubitke kapitalisti okoličenama. I sad dolazimo do ključnog pitanja, a vidio sam da se ovdje analiziraju razni scenari, pa su i turski naučnici došli do novih činjenica. Mislim, ja često gledam ove naše analitičare, ali oni zanemaruju neke stvari. Da, solidarnosti prema Srbiji. Nema je ni među zemljama Evropske unije. Dakle, mi moramo usiju svoj kljus. Šta misliš, šta će biti s ruskim gasom ako budemo primoreni da uvedemo sankcije Rusiji? Evo analize u Kuriru danas. Ja sam čitao, pa da malo prištedimo gasa, jer ne daje Bože, tri teroristička akta, Putin je prijavio samo jedan.
Tri teroristička akta su pokušana do sada na teritoriji Rusije na turskom toku. Mi mogli neke količine gasa interventno da dobijemo na taj način, ali to je, nažalost, pre svega pitanje količine. Ovaj scenarij koji smo sada vi ja prepričali odnosi se na tu situaciju da ukoliko ostanemo bez ikakvih količina gasa, mi možemo da izdržimo barem 90 dana. Moći sve da snabdemo tako. Zato i namjerno govorim da država kupuje dodatne količine mazuta, dodatne količine uglja za EPS. Znači, BIA policija i kontraobaveštene službe sa kolegama u regionu se bave bezbednošću. Pa ja mogu i da vam podelim. Znači, sigurno ima nešto i policija, baš ne znam tačno sve planove policije, ali smo razgovarali i sa policijom i sa BIA-om. Dobili smo jasne zadatke od države, takvi sastanci su održani, dakle mi radimo i na kontraobaveštajnoj. Narod je osjeća bojazan, osjeća strah. Svako bi voleo da mu neko ulije sigurnost za predstojeću zimu, kako kod nas, tako u čitavom svetu, ali čini se da to niko ne može 100% da obeća. I ovdje se često postavlja pitanje za ovim stolom, ima li zdravog razuma među velikim svetskim liderima koji donose odluke? Pa sad ja ne znam, u uslovima kad se vodi rat, podržavamo međunarodno pravo. Ali ljudi, sjetite se, kad je bilo dajte Karadžića i Mladića, onda dajte, to je naš nacionalni interes. Pa pogledajte, ako mi sad gledali zalihe gasa, na primjer, evo, to što ja najbolje znam, i nas je štedilo, pa to je rekao i predsjednik Vučić, to je rekla i buduća premijerka Ana Brnabić, u prethodnom periodu je bilo premijer, to je rekao i ministar financija Siniša Mali, to se samo napada. Sljedeće, nama je to 40 do 50 miliona kubnih metara gasa više. Menjala i najavljuje se tek poskupljenje. Pa 7 puta je skuplje u Nemačkoj, to znam. U Britaniji isto 7 puta skuplje. Vidjeli smo Nemci šta su sve izveli, ne znam, već nema svetla. Pa čekajte, znate kako su oni... Evropa je rešila da bude dosledna do poslednje mogućnosti da se odbrani i da ostavi konkurentnu industriju. 3 nanometra sloje ili 6, baš ih briga. To je u celom avionu 100 grama razlike. To je bez veze. Da. Sad kažete, porede Putina sa Hitlerom, sećate se i pre dve nedelje... A Srbi na Kosovu? To je današnji naslov, videla sam u jednom novinama. Vidi, nije on ništa bolje od onih koji su planirali da isele Srbi iz Hrvatske. Neka ste. I treba, retko gostujete, pa smo se dotakli svih tema. Za kraj može da se ulije neka nada u sigurnost našim građanima. Ne brinite, mi smo za grejnu sezonu potpuno spremni. Dakle, za kraj. Hvala vam najlepše na gostovanju, gospodin Bajatoviću. Studiju profesor doktor Dragana Mitrovića Sputnika Ljubinka Minić. Jasno da je ona sledeća meta posle Rusije i da ona mora da vodi računa, pritom vrlo vešto da balansira između Amerike, sa kojom je veoma dobro, veoma povezana zapravo njihove... Poruka koja ima veliki značaj pre svega za građane Kine koji prate ovo što se dešava na Kongresu. Setila Melonijeva u tom trenutku kada je rekla Italija pripada Italijanima. Imamo taj utisak da svako hoće... I tada je dobio najveći aplauz. Ali stigao je odgovor sa Tajvana vrlo brzo, o suverenitetu. Jasno. Sada vlada Tajpeja je pak odgovorila da je njima demokratija na prvom mestu. Oni braniti svoj sistem, svoj poredak i izbor svog naroda. Da pitamo i profesora Tomića. Kakva je situacija u jedinu Ruske federacije ne bude Putin? Evo, njegov savjetnik kaže, traži izolaciju Rusije jer oni prekrivaju front leševima, treba ih izbaciti iz svih međunarodnih zajednica. Obojica su rekli da je bilo govora o tome, o mogućim pregovorima i naravno Rusija je uvek spremna za pregovore, prava neutralna. I da je možda bitno da mi možemo, što mi možemo da razgovaramo sa jednima i sa drugima, što smo mi na neki način bliski i sa jednima i sa drugima. Mi smo slovenski narod, mi smo narod koji ima dobre odnose, istorijski dobre odnose i sa Rusijom i sa... Zahtevi. Nažalost, to je tako. Predsjednik Vučić je vrlo racionalan čovjek i koliko god mi svi bili ponekad i emotivni, hteli ovo ili ono, njegove izjave su uvek onako gađa i pogađa u metu. Zna on ono što treba svako od nas da zna. Nećemo budemo ni poslušnici, ni bednici, a neki očekuju to od nas. To je takođe juče rečeno. Oni mogu da očekuju šta hoće, ali ja sam sigurna da nećemo to biti i meni je drago što je tako i znam da je to teško izvesti. Ona se oglasila ponovo prošle nedelje u jednom intervju i meni je zaista za mene bilo veoma impresivno da je ona ostala veoma čvrsta. Sada imate mnoge ličnosti koje iskoče sa nekim komentarom, a onda izbrišu. Imali smo i nemačkog ministra, alteraciju na energetsku saradnju, podsjetila je na ono o čemu mi jesmo zaista u ovom studiju govorili, energetike, izvoza nafte, gasa,
uglja, metala i tako dalje i podsjetila je Evropu, što je vrlo bitna ekonomija i motor razvoja i rasta evropske ukupne EU ekonomije, upravo zato što se oslanjala na tu saradnju. Dakle, jako je bitan ovaj glas razuma i podsjećanja na realnost, zbog toga što mi zaista tvrdimo, i ja sam o tome više, Evropska unija uništavajući svoju ekonomiju sankcijama koje su navodno usmerene protiv Rusije, da, zapravo uništava sebe i kao jedan od političkih centara tržišta, zato što je Evropska unija i veliki uvoznik, i veliki izvoznik, i veliki potrošač. A nije samo visoka inflacija, ni u Evropskoj uniji, videli smo i u Velikoj Britaniji. Veliko poverenja investitora, što se vidi i po tome da britanska valuta neprekidno slabi u odnosu na dolar, ali i berza, svi oni indeksi na berzi takođe neprekidno slabe, dok inflacija divlja, životni standard stanovništva tako ubrzano pada, broj firmi koje proglašavaju bankrot je iz nedelje u nedelju. Na pojedine izjave, malo pre kažete da su mnogi izjave nešto, pa to nestane. Boris je na to reagovala i kaže da se on pita, odavno bi i Francusku uvukao u rat. Džunglu. Kako god se tumačilo. Jedni Haski, iako ona izgleda ugrožena, Evropu ugrožavaju njeni rukovodioci. A što se gasa tiče, Evropa može samo da odvrne Slavinu. Još uvek radi jedna cev Severnog toka 1. To ne radi zato što Evropa zemalja ima jednaku robnu razmenu sa Rusijom kao ranije. One uvode sankcije da bi ih se oslobodile. One uvode sankcije da bi postali bez toga. Mislim, potpuno je paradoksalna situacija koju Evropa sama sebi nameće. Nisu ni stupile na snagu, oprostite, te sankcije. Tako je, da, još nisu ni... Mnoge evropske zemlje, poruka lidera, ukoliko su zaista lideri, ukoliko žele dobro i svojim narodima i bilo kom narodu. Razliku toga, bili onih izjava, Putin će propasti, Evropa će pobediti, mislim, Ursula von der Leyen. To su besmislice. Kad ne ratuje Evropa, Evropa ne ratuje, navodno. Ali je strašno paradoks. Šalje se Ukrajini... Pa ja verujem da će, kako kaže đavo, uvijek dođe po svoje. Neko rekao da je cilj to i to. Njihov cilj je zapravo, Nemačka je već toliko oslabila. Imali smo različite mišljenja i o...